U Belegišu ispred lovačkog doma u sklopu obeležavanja Belegiša kroz 35 vekova organizovano je i takmičenje u kuvanju riblje čorbe na koje je učestvovalo 16 takmičarskih ekipa, a organizatori im najavljuju da će ovo postati deo belegiške tradicije. Kao što vidite i danas ovde u mojoj pozadini, riblja čorba se skuvala, pobednici su proglašeni, tako da mi kao organizatori smo bili i itekako zadovoljni i smatram da će ovo zaživi u tradiciju kao što smo i nazvali Belegiš kroz 35 vekova. Tako da mislim da je ovo početak, ali nećemo više stati, samo idemo krupnijim slovima napred. Predsednik ocenjivačkog žirija Trba Barački, kao i ostali članovi, složili su se da i ovog puta žiri nije imao lak zadatak da odabere najbolje skuvanu riblju čorbu. Kriterijumi za čorbe su bili boja, ukus, miris i gustina, odnosno ukuvanost samoga. Svi su dobili takmičari istu vrstu ribe po paketićima, znači šaranska riba je bila u pitanju, sad je u zavisnosti od umeća samoga kuvara, šta je dodavao kasnije začina i tako dalje. Mislim da je ovog puta bilo sve pošteno, korektno, jer praktično komisija, odnosno žiri koji je vršio malo nezahvalan posao, jer se uvijek neko buni koji ne dobije neku od prva tri mesta, ali žiri je u takvoj situaciji, recimo, bela koverta kroz koju se ne može vidjeti ni koji je broj, ni ko je kuvao, ni ostalo i tako dalje. Pobedničku čorbu pripremila je ekipa starosedeoca sa brojem 7. Organizatori su za pobednike pripremili diplome i medalje, a ovi belegišani su stari učesnici kulinarskih takmičenja i sa razlogom su proglašeni za najbolje. Zato smo od njih tražili recept za pobednički specijalitet. Kao prvo, dovoljno strpljenja, začini kao i svi ostali učesnici, ribe kao i svi ostali učesnici i 17 godina učestvovanja na ovako nečemu. I veoma ponosni. Da, na domaćem terenu. Na ovo zlato, na domaćem terenu. Iako su mnogi imali zamerke na sve to, nadamo se da smo osvojili sa razlogom prvo mesto. Ova manifestacija za cilj je imala okupljanje dobrih kulinara iz Belegiša i okolnih mesta, a koji će se takmičiti i družiti na jednom mestu na obali reke Dunav.